tim za škole razmatraće na sutrašnjoj sednici odluku o radu škola za narednu nedelju. Konačna odluka biće saopštena u petak pre podne. Potvrđeno je Tanjug u Ministarstvu prosvete. Ove nedelje stariji osnovci i srednjoškolci imaju kombinovanu nastavu, dok učenici od 1. do 4. razreda prisustvuju nastavi u školi. Sindikat prosvetnih radnika Niša zatražio je juče od Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije da se obrati Ministarstvu prosvete sa zahtevom da se odmah pređe na online nastavu. Predsednik sindikata Vladan Ćirić rekao je za Tanjug da je u niškim školama zaraženo više od 1200 učenika i da raste broj obolelog nastavnog kadra. On kaže da na osnovu podataka dobijenih od predsednika školskih sindikata, broj COVID pozitivnih u školama u Nišu stalno raste. Već juče je ta brojka bila uvećana, a sada je još veća. Mnogi roditelji nisu ni prijavili svoju decu koja su pozitivna na COVID, rekao je Ćirić. Naveo je da su zahtev za online nastavu uputili Ministarstvu prosvete. Nadamo se da će to uroditi plodom. Nemoguće je nastaviti nastavu ako se ovako bude odvijala. Plašim se da stvarno ne budemo mogli da organizujemo nastavu kako treba, naglasio je Ćirić i dodao da je najbolje rešenje bilo produžetak raspusta koji je završen 24. januara. U Srbiji je juče potvrđen 19.901 novi slučaj COVID-19, najviše od početka epidemije.